Radomir Marinković-Taki, otac najnepopularnije zadrugarke Maje Marinković, svojevremeno je otkrio da je uložio 10.000 evra u Majine operacije. Veliko poštovanje, dobrodošao na kanal Srbija Info. Mnogo sam se razočarao u svoju ćerku. U nju sam uložio sve što imam i nikada na njoj nisam štedeo, niti sam žalio novac. Ulagao sam vreme i ljubav, a kako mi je vratila? Samo u njene plastične operacije sam uložio više od 10.000 evra i za pesmu još toliko. Dao sam 3.500 evra za operaciju u grudi, a njeni zubi su me koštali 6.500 evra. Za rođendan je tražila tetovažu preko celih leđa, koju sam platio 1.800 evra. Samo je usne pumpala 3 puta, jednom je čak vadila silikone, pa ih opet dopumpavala, kaže Taki, i objašnjava da nikada neće prihvatiti Janjuša za zeta. Maja će morati da ga zaboravi kako zna i ume, u suprotnom može slobodno da ode iz moje kuće. Šta Janjuš može njoj da pruži? To je muškarac koji nema zanimanje, nije služio vojsku, nema položenu vožnju, nema stan, nema para. Zamislite samo tog majmuna koji ne ume da vozi automobil. Ja je vozikam kao taksista po emisijama, a gde je on? Pitao sam je zašto je on ne vozi, kad je takva ljubav u pitanju, kaže ironično Taki.